Znate šta se desilo, znači? Ajde, obacite vi ljudi, ja ću pričam priču, najglupo. Ajde. Znači, ljudi, vi ne možete da zamislite šta se meni desilo malo pre. Ovako, da ne bih odavao previše, reću samo da moj stan, da bi se pristupilo mom stanu, potrebna je kartica. Sad neću kažem kako tačno, zašto i za šta. Ali, znači, neophodna je kartica da bi ušao u stan. I pošto mi sutra ujutro stiže klavir, kako se zove, polukoncertni, ovde mi stiže, a ne mogu da vam pokažem gde je, da vam ne bi pokazao svoj stan, uskoro ide stan tur. Kako se zove, ja otišao do lifta da izmerim lift, da izmerim koliki je, kako se zove, lift i da li može klavir da stane u njega. I ja uđem u lift. I zatvori se lift i ja da kliknem ovako dugme da otvorim lift, ne može se otvoriti lift. I ja, šta ću, mora zovem Igora, brate, da, kako se zove, da mi donese karticu da me otključa. Debra! Znači... A znao sam, šta sam ti napisao, čim si napisao? Ali nemoguće je to da se dogodi, nemoguće je, buraz. A jel nemaš dugme u ovom Ima, listu? ja klikćem dugme, ne može. Tera, ja sam sigurno najgluplji lik na svetu. Inače, večeras idemo